Jutros rano članovi škole folklora i škole Frule pri ansamblu Frula doputovali su iz Bugarske. Da čujemo prve utiske. Pa mi smo jutros rano, negde u ranim jutrnim satima, doputovali iz Bugarske. Utisci su fantastični. Ono što moramo na početku kažemo da naš ansambl i ansambl iz Rusije, Rostov na Donu, su zauzeli prvo mesto. I to je dokaz da nam je, pored onoga što smo imali na neki način tremu da povedemo najmlađe, odradili smo nešto što garantujem do sada u toj kategoriji niko nije odradio. Pored mnogih zemalja koje su učestvovale, ja ću samo da napomenem ono što smo mogli da vidimo, jer bilo je puno scena, puno izvođača i nismo na istom mestu bili smešteni, znajući ono što je smešteno zajedno sa nama u istom hotelu, da su bili Rusi, Ukrajinci, Belorusi, Turci, poznajući posle, vidjevši posle da su bili i Grci, i sa Kipra, čuo sam da je negde bilo oko 16 zemalja. Naš ansambl, naša deca škole folklore, škole Frule, dobila su najveće priznanje koje se dodeljuje na ovom festivalu. I pored toga, ja i kolega, to je koleginica iz ruskog ansambla Rostov na Donu, dobili smo diplome kao koreografi koji su umetnički i na nivou dece koja su predstavila svoju zemlju, osvojili isto, tako reći, prvu nagradu. Da upoznamo naše gledaoce, o kakvom festivalu je bilo reč? To je bio festival folklora dece, u jednoj kategoriji dece koja tek stasaju kao instrumentalisti i kao igrači, i druga kategorija dece koje su već igrači. Ono što je posebno jako drago, da su u sveukupnom odabiru učestvovali prvenstveno eminentni profesori fakulteta za koreografe i fakulteta muzičke umetnosti iz Bugarske i Sofije, i oni su bili ti koji su odlučivali o svemu tome, o propozicijama, tako da kažem još jednom, u kategoriji početnog igranja i početnog sviranja mi i Rusi delimo isti broj bodova, delimo prvo mesto, i ovim putem ja ću najiskrenije, ja sam to odradio u Bugarskoj, ja ću ako sada putem medija svim svojim učenicima škole Frule i škole folklora iskreno čestitam, i od današnjih dana učenici koji su bili u Bugarskoj škole folklora prelaze u igračku grupu dečeg pripremnog ansambla. Čime su se to vaši najmlađi folkloraši i frulaši predstavili? Pa oni se predstavili igrama iz našeg kraja, u izvornom obliku, i igrama iz Šumadije. Tako da su, pogotovo ono što se tiče instrumentalnog i izvornog stvaralaštva, dostupno prezentovali, i to je odvuklo veliki broj bodova, i to je ono što na neki način ljudi iz te branše sada maksimalno boduju i vode računa o svemu tome. Tako da, kažem još jednom, sveukupni program, naš program kojim smo se mi predstavili, i tako reći frulaški i igrački, donio visok broj bodova, i to isto odradio ansambl, ruski ansambl Rostov na Donu. Kod njih je tradicionalni instrument te oblasti tamburica, tako da su oni zajedno sa devojkama, devojčicama odradili to do perfekcije, jer ruska škola je izuzetna, i nama je prvenstveno sada jako drago što, pored toliko zemalja, da mi i Rusi smo, tako reći, rame uz rame bili u tom rangu, i rame uz rame odneli sve te titule koje je taj festival dodeljivo. Ovim putem ja ću se prvenstveno iskreno zahvalim i svim roditeljima koji su bili sa mnom na ovoj turneji, koji su meni maksimalno pomogli. Tada zahvalit ću se prvenstveno svojim učenicima i profesoru koji vodi školu Frule, jer stvarno je bilo milina gledati, iskreno rečeno je subjektivno, svaki čovek koji se bavi sa tim radom teško može da kaže nešto što uvek nađe neku manu kod svoje dece ili kod instrumentalista. Ovim putem ja iskreno rečeno sam u jednom momentu ostao bez daha, šta deca mogu, jer to je onaj puls gde vi trebate dete da ispipate kako će da odradi u tom trenutku i šta će da odradi. Deca su bila perfektna na sceni, to
su videli sami roditelji koji su bili na ovoj turneji i u momentu smo svi bukvalno ostali nemi kada smo videli koliko oni imaju hrabrosti, nisu imali uopšte treme da to odrade što je bilo propozicijama propisano.